još jedan primer dobre saradnje između privrede i prosvete. Naravno, uz vaše angažovanje, deca će dobiti još bolje uslove za rad od 1. septembra. O čemu se radi? Da, tako je. Pa mi smo dobili opremu iz Tiger Tiresa koju ćemo sad da ugradimo. Znači, mi nastavnici, kompletno smo radili projektovanje računarske mreže za sve kabinete. Sad trenutno radimo instalaciju, razvodimo ove kanalnice za kablove, kasnije ćemo kablove i kompletno da mrežu osposobimo da od Bože zdravlja od septembra budu mnogo bolji uslovi za rad.